Na šampionatu sveta u Duisburgu reprezentacija Srbije broji 19 takmičara, što je najveći broj srpskih kajakaša na jednom šampionatu sveta. Selektor našeg nacionalnog tima Miroslav Rodić ponosan je na činjenicu da je na šampionatu sveta toliki broj takmičara u njegovom timu. Ovo je prvi put u ovom broju, u ovakvom velikom broju da dolazimo na takmičenje, a nadam se da imamo i razloga. Imamo kvalitet evidentan ove godine i nadam se da ćemo to pokazati na ovom svetskom prvenstvu. U srpskom timu od 19 takmičara jedan član ima više reprezentativnog iskustva nego što neki drugi članovi imaju godina. Iako posade ne treniraju zajedno, selektor smatra da je to odličan spoj. Da koristi, da se to iskustvo prenese na mlađe kategorije, a naš sport je takav da oni ne rade svi zajedno. Sprinteri rade posebno, četverac radi posebno, dvosedi rade posebno, devojke posebno, tako da na neki način to nama samo bogati ovako naš ovaj rad i mislim da može samo dobro da dođe. Najstariji član našeg tima, Ognjen Filipović, na šampionatu sveta će se takmičiti u kajaku dvosedu na 200 metara sa Markom Novakovićem. Posle greške na svetskom kupu, koja ih je koštala odlaska na evropsko prvenstvo, u Duisburgu se nadaju da će pokazati koliko vrede. Imamo i jako veliku želju da se dokažemo i pokažemo da možemo. Marko kao jedan od najmlađih takmičara i ja kao jedan od najstarijih takmičara. Tako da mislim da ćemo pokazati ovdje stvarno koliko vredimo. Ja se nadam da ćemo ući u finale, a kad se uđe u finale onda je sve moguće. Najmlađi član našeg tima Marko Dragosavljević već je ove sezone osvajao medalje. Marko je ujedno i najmlađi takmičar u Duisburgu i kaže da upravo zbog toga nema tremu. Sam najmlađi takmičar, mislim, na ovom svetskom prvenstvu uopšte i očekivanja su, ne znam, da uđemo u A-finale vamo, da izborim, pa vidjet ćemo šta će biti. Trema nema. Uopšte, skroz bez nekog opterećenja idem sve ovo, zato što ja nemam šta da izgubim, baš zato što sam najmlađi. Među onima u timu koji su već osvajali medalje ove sezone su sestre Olivera i Nikolina Moldovan. Posle univerzijade smo imali mjesec dana da se pripremimo za svetsko prvenstvo. Pripremale smo se u Bečeju, 5 nedelja smo odradili fantastičnih priprema i stvarno se osjećamo spremno. Sad ovde staza nam se puno sviđa, prvi put smo u Duisburgu. Mislimo da će biti sve u redu, samo treba da izveslamo trke kao što smo treninge radili, ostalo sad malo zavisi od vremenskih uslova i od ostalih takmičarima. Tu već trebaju sve kockice baš da se poklope da bi bilo idealno. Prema oceni naših takmičara na ovogodišnjem šampionatu je veoma jaka konkurencija, što kako kažu predstavlja i dodatni izazov. Izuzetno jaka konkurencija i pravilno raspoređena, zato što se raspored kvalifikacionih postava radi u odnosu na prošlogodišnje prvenstvo sveta ili olimpijske igre i organizator je naravno pošteno podelio startne grupe bez ikakvog favorizovanja. Tako da biće svakako jako teška i veoma jaka konkurencija, ali naravno u takvoj konkurenciji je najlepše i veslati i nadam se pobediti. Aleksandar Aleksić zajedno sa Dejanom Terzićem, Milenkom Zorićem i Jerinom Holpertom takmiči se u četvorosedu na 1000 metara. On smatra da njegov čamac može da uđe u finale. Glavni cilj je da uđemo prvo u finale. U finalu je kod nas, tako reći, poznato sve je moguće. Mislim, to je neka rečenica s kojom se vesla finalna trka. Tako da ne bih bio iznenađen medaljom, mislim da vredimo, a koliko ćemo to pokazati i kako će sve biti, to ćemo da vidimo. Za razliku od Aleksića, Terzić se nada jednoj od medalja. Odličje. Malo neskromno, svejedno ko je u finalu da se borimo muški i nadam se da obradujemo i sebe i sve koji navijaju za nas. Srpski kajakaši ove sezone su na svim takmičenjima osvajali medalje. Članovi našeg tima sigurni su da će tako biti i u Duisburgu. Definitivno sam optimista da ćemo nastaviti niz takmičenja, da smo na svakom uzeli medalju i verujem da ćemo i ovdje u dosta trka biti jako blizu ili uzeti. Na šampionatu sveta u Duisburgu za ukupno 33 titule borit će se oko 1500 takmičara iz 90 zemalja sveta. Sa šampionata sveta u Duisburgu za televiziju Pink, Nebojša Radović.